sam je. Dobro je, sine, dragi, sve, samo se vratite. Imaš po čemu, na čemu. A vola da moj Elvir dođe, da on vidi šta ima i tako. Evo, rodni list ima, ako Bog da doći. Doće, evo, Elvis će kredi, doće turu. Onda vam gledajte pa da vrati se, onda dođe i vamo. Ko mora išla im s njim njegova, ako ne mora, ne mora, ako on dođe sam. A i ti, sine, vola da dođeš i ti tvoj Elvis. Zajedno da vidite onda nešto da napravite. Samo zdravlje. Kaže, zdravlje, bogatstva i bogatstva. Da sredine zdravi živu i dobro se zabavi.